говорите. Так все издери. Нет, Фрова, как можна... тебе то говорю? Айде издерися, па ще онда ти објасним. Срам те било. Слађо, кај се издереш, онда ти да ти каже. Срам те било, теби да је рођендан, ја би ишла и теби би рекла, Вања, ајде. Знаш, ја нисам спавала. Само ми се сужи на... Надам се да ћеш да је лепо урадиш. Ne moraš ništa da mi objašnjaš, momci su mi objasnili. Šta si me pitala na garnituri? Šta si me pitala? Nisam očekivala to od tebe, očekivala sam od bilo koja većinja u kući. Od tebe nisam. Da, vidim kako nisam. Pošla sam ovde, nije niko bio tu, ljudi su rekli ući. Prvo ne znam gde si, kada dolaziš. Da, ti nisi mogla da kažeš evo za dva minuta dolazi devojka koja je rođena. Sad ćeš ti meni da pričaš bar. Nokti su moji najkritičniji, žena kaže da nisam sela sada, ko zna šta bi se desilo. Znači, a moji nisu. Stvarno neću da se svađam. Moji nisu. Odvaljeni su do krvi. I moji su odvaljeni. I šta ja radim? Medicinski problem. Da, kako ne. Znači, ja u odabranu uđem da te budim, ne mogu. Ko? Nije niko spavao i nemoj da lažeš, bila si na garnituri. Nemoj da se deriš. Derem se, zato što lažeš, bila si na garnituri, šta si me pitala? Hoću da se svađam zato što si lažao. Ko je spavao? Ko je spavao, ženo? Ušla si dva minuta prije mene. Na nokti ćeš svakako stići. Da, stići ću, ali neću stići da se odvori, meni je rođena. Zato što mi je još manje prosto. Dobro, rođena ti je, ja neću stići. Da, pa nije ti rođendan, ne moraš da se odmaraš. Voli te kurac. Ja nisam bila dva meseca. Ja dva meseca nisam bila. Dva meseca nije ono... Da, a meni su rekao da si debio četvrti put. Dva metra. Ajde bre. Dva metra. Da, znam. Evo samo volite sebe. Ja uopšte mi je tačno da ja samo volim sebe. Ja lepo kažem pet puta da ulazim prva, ne znam u čemu se radi. Vidim da se dernjam kao na pijaci. Da, naravno. Šta si me pitala na garniturima? Vidim da je svakako lepa. Ja sam ovde došla da čekam kad ti završiš i ja htjela da uđe. Vi niste bile tu. Šta ja treba da kažem? Neću da vedim nokta na naravno. Naravno, uleći prva pa ovo. Nisam ja nigde uletala, ja sam ušla najnormalnije na vrat, nigde nisam uletala. Nigde nisam niti trčala, niti bilo šta. To mogu ljudi odati. A vidi, grešiš jako, ali to je tvoja stvar. Imaš pravo da se dereš. Ja što ovde živim sa tebe. Deri se slobodno, mogu ja da se dereš. Što si kao da ti je jeste bitva? Naravno da jeste bitva. Ali meni tvoj rođendan bi bio bitni od tvojih rođendan. Ali ne radi se o noktima. Da, radi se o kvalitetu osobe. Ti me ne slušaš da ti je priča. Radi se o kvalitetu osobe. Ti si osoba, ti si osoba koja je meni upropastila rođendan. Ćao zdravo. Ćao zdravo. Da, drago mi je. Nadam se da će ti poslužiti. Hvala ti puno. Nadam se da ćeš imati ogromno na dobrano. Sigurno će mi poslužiti. Sad će po, sad će po, ja ti to želim. Evo, da, tako je. A malo pre na garnituri me pitaš, a kažeš mi da sam spala. Zato što sam mislila da nisam na redu. Zašto niste došla? Ja sam došla u 5:08. Nisam znala da treba da dođem. Ja sam došla u 6:08. To nema verze. Alo, devojko, ja nisam došla u 6. Ovdje sam već rekla, imala dogovor. Ako je dogovor da prva idem na nokte, to je dogovor. Da li tebe sramota da djevojka pa danas slavi rođendan nema nogu? Mene ne može. Ako ja ne sramota djevojka, došla sam sa glavim nogima. Neki bude realna. Mene bi bilo sramota da ti na tvoj rođendan nemaš nogu. Mene bi bilo sramota. Samo da ti nešto kažem. Samo da ti nešto kažem. Mene bi bilo sramota da sam ja ovdje uletela na foru. Nisam ja uletela. Da, ali ja sam dobar čovek, zato se meni sve lepo vraća u životu. I tek će mi se vraćati. Nema potrebe. Ljudi
su otvorili svoje, ko nema vas. Nema vas, pa, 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 sam ja rekla da ću prva da uđe, pa, jer sam došla ja u pola devet, došla sam u pet do osam. Koga se naši gdje svađa, prva je vidim da je to. Ja sam bilo... Ja bi tebe zvala, to je razlika između mene i ostalih ljudi. Jer bi ja tebi rekla, jer vas je taj da uđeš prva, tu lećiš. Da, mačko, mene niko isto mjesec dana nije zvao, niko nisam. To me ne ide, ja mjesec dana nisam bila. Pa ni ja nisam, zamiti sam, ja nikom nisam. Isto, ja nikom nisam rešila. Boga mi ide ako trizara ček. Ne, kako ide nosi kikice mjesec dana, čemu prijela? To, ti svaki put kažeš da si ne naspala, došli da smo prijela. Ja vidim, ja ne mogu. Pa znaju ljudi ovdje. Pa da li sam morala, on sam je voćen da ne bije. Pa kod ove žene nisam bila nikad u životu na noktima, na kod trizara bila pre mjesec dana, nosi kikice mjesec dana. Nikom reći nisam rekla. Nokti mi se raspadaju, reći nikom nisam rekla. To je tvoje pravo da ti vrištiš i da tako reaguješ i ok, rođendan ti je sve u redu. Svakako ćeš stići, ja ne pričam već to kod druga. Ovo mi je stvarno bilo poslednja period. A pritom ti uletela nisam. To uopšte neću da komentariš. Ja sam došla da čekam tebi Anđelo i da pitam kada ti Anđelo možete da kada će biti završiti da li ću uopšte ja doći na red, da znam da li da se isteniram ili gdje da spavam. Da, ja sam uzavljala. Zato sam došla, to svi znaju. Da pričate šta ja i kako, hvala, ja sam dobro živ, slobodno. No dobro, znam šta radite, vi i kakve ste vi. Ja to vrlo dobro znam, ja nisam pretakljena. Ti nemaš pojma kako se da, jer ti nikad u životu nisi videla. Rekli ste, druga stvar, ja nisam budala, a treća stvar, ovo što si meni uradila, ja ti nikad neću to boriti. Meni, meni što, tako, to što si ti uradila, to je devojko, isto to ja sam, to se ne radi. Ti me naučiš na to znači. To se ne radi. Inače imam 12 godina, pa mi ti naučiš. To se ne radi. Daj, slađo moj. Čisto da sam ja Anđela, ne mene. To ti se ne radi. Daj, brimo. Tako, staj. To se ne radi. Tako je. Samo ću ti to reći. Dobro, to se ne radi. Prelepravo. Lepotica i ništa, nema ovo što potrebno, da znaš da se to ne na tu temu. Samo me ti nauči šta se radi. Pa to uči ću da znam za sljedeći put. Prvo dobro, hvala se radi. Kao da je. Kao da je. Ne znaš te čemu nerviranje da je trošiš. Ništo, a svakako će uraditi sve. Pozdrav da ustavite. Se prešli ste i ja će rekao po šta sam imala početi, ko sam tečko rekao da... Dosta bolje kad je s ove druge strane uče. Što mi radiš kada je sklasan? Ništa. Teliran, ja? Ja sam da se ofarbam. Ja sam da se ofarbam, ali ne znam da li imam u boju. Neku čokoladnu. Pa imam čistu čokoladu. A je li mnogo tamna? Koja je trojka? Četvorka? To ti je brown. E pa ovo nešto, znaš. Pa čokoladu. Može, a? Ja bi volela. Slađimo da pucaš da lađimo. Pink 100% da nas ide, 100%. Kakav pink? A na tebi. Ne, zeleni. I ona zlatna ti isto bilo to.